pere, kako me muči. Idemo, sad opet imamo predstavu tu u Zagrebu. Čovječe, zaboravio se kako se kazalište zove. Joj, sad bi si glavu očarafio. Ova, čeka, životinja neka, da. Životinja neka sigurno, to znam i ja, ali... Ovaj, maš dole što po potoku... Svinja. Kakva svinja. Bože, dabar. Znaš što gricka drva pa napravi branu? Dabar, vidimo dođite se u dabar. Nije dabar. Ne paše se uopće. Slično. Znam, kuna. Kuna, 100% kuna. To ovo što nemaš nikad, ajde bježi. Nije kuna, nije na k, samo malo ova, slično je ovome, ali je lasica. Lasica. Dođite u lasicu. Nema šanse. Nije lasica. Ali je nešto kompliciranije, daždevnjak možda. Daždevnjak te grizo cijelu noć. Kakav daždevnjak, znam da nema kvačice. Nema kvačice. Nije, nego je šišmiš. Šišmiš, nema kvačice. Joj, da. Koza. Ne, nešto je ono kad se izgovara kratko. Kratko. Dođite u kozu. Crv. Keker, crv, to je prekratko. Crv ili, a dobro, onda cvrčak ili hrčak. Nije. A ne, kvačice. Nije, ova, joj, evo me. Lasica, sam rekao, nisam. Lasica jesi. Čigra. Dođite čigra. Nema kvačice. Ali nešto kvačica. Je slično. Nešto je slično. Zebra. Kakva zebra ti bila da te gaze po tebi dok idu preko ceste? Tako nešto je slično? Ima riba, pastrva. Kakva pastrva? Pa možda... To je predugačka pastrva. I nije u vodi. Više njuška po blatu. Njuška? Dobro, ako nije svinja, onda je divlja svinja. Divlja svinja. Nema dve riječi, ima jednu. Gušter, ja ne imam kvačicu. Gušter. Znam. Joj, znaš, koliko mi treba, znam. Znaš sigurno? Da. Hoćeš mi reći? Neću, ajde sad da vidim koliko će tebi trebati. Aha. Da vidiš koliko sam ja pametniji, vispreniji, iskričaviji i lukaviji. Pa možda nekad... Eto ti, mozgić tvoj, zablokirao. Reset. Crveni koralj. Čekaj, daj mi, natukni. Čajka, čavka. Pa nije, nema kvačica. Ali blizu, ugor. Možda... Lujka. Šaran. Šaran je riba, ima kvačicu. Znači, smuđ. Smuđ? Nije. A ja znam šta je. Krt. Krt je kamen. Nema veze sa životinjom, mislio si hrt. Hrt. Sova, vjeverica. Vjeverica mala što leti. Predugačko, nije. Ali počinje slično. Ajde pogodi. Vučijak. Vučijak je, bajka, ta crven kapica. Lupetaš, ajmo, mozak mora brže raditi. Roda, nosi djecu, jede žabe, nije. Jesam blizu? Nisi. Nisam. Dobro. Nisi, zato je točan odgovor je srna. Nije srna, čovječe, ja mislim da fakat znaš. Nije. Pa nije srna, čovječe, još mi na vlaku šusim. Mene srna, mi. Ja ga isto lupim. Tigar. Gdje će biti tigar u Hrvatskoj, nema. Znam da je životinja iz Hrvatske, ima je tu sigurno. Bože. Seler. Ne, to nije. Sine, kako si ti prošao školu osnovno, majke ti sve potplaćivo. Lastavica. Ne, to je predugačko. Lastavica, znam da ne leti. Ne leti, nema znači, kvačicu. Zaključili smo da ne leti, nema kvačicu. Povodi brčka. Brčka povodi. Šta brčka, ova... Jegulja. Nije riba. Ne zvuči to uopće, ne. Znam sad. Ova, sova. Sova si rekao. Slatka životinja, kako je? Vinska mušica. Vinska mušica ima dve kvačice. Kako ima dve kvačice? Ima jednu kvačicu. Fakat jednu.
Joj, nije zmija, nije ptica, nije ptica, nije zmija. Nije ni riba. Nije pčela, nije. Ne, ne, pčela je. Nema krila, nema uopće krila. Nema krila. Lisac. Lija. Lija. Ne, deva. Deva, nema, u Hrvatskoj ima baš deva. Lujka, krava. Možda mi srljamo, možda je pas. Možda je nešto domaće, konj. Konj. Dođite u konja. Dođite u konja, nije. Dođite u konja, mislim, to je onak... Nije slatka životinica. Magarac. Ne, oko... Aj, sad ti otišao dole do otoka. Nešto je, znači, kao dabar. Kao dabar. Kao da, dabar. Zapravo smo i krenuli dobro. Kao nismo... čigra, kao kuna, kao lasica. A nije. Igra, neka igra je. Joj, vidra! Vidra! Pa da, vidra! Vidra! Vidra!